dosadašnjem sazivu Skupštine Srbije bio jedan od najaktivnijih poslanika, možda čak i najaktivniji. Javio se za reč preko 1200 puta i bio aktivniji čak i od Zorana Babića, šefa poslaničkog kluba Srpske napredne stranke. Da li će biti ponovo u skupštinskim klupama, zavisi od rezultata izbora 24. aprila. Naš gost je Vladimir Pavićević, zamenik predsednika Nove stranke. Dobar dan, gospodine Pavićeviću. Po komentarima na društvenim mrežama se moglo zaključiti da su mnogi razočarani zato što ste tek na 35. mestu izborne liste koju predvodi Demokratska stranka. Da li ste vi razočarani time? Pa nisam razočaran, ali primetio sam te komentare i mislim da je dobro što su izvesni građani reagovali, time se pokazalo da naši građani ipak prate malo šta se dešava, pokazuju jednu osetljivost na to kako se donose neke odluke, budući da su verovatno primetili tu moju angažovanost u Narodnoj skupštini, gde sam ja bio zaista najaktivniji poslanik, verovatno pomislili, e, sad ovaj treba da bude tu negde među prvima. Ja sam pozvao sve te ljude da ako su već saopštili svoj komentar na ovakav način, da izađu na izbore 24. aprila i da obavezno zaokruže listu broj 2, kako bi doprineli tome da i ja nastavim svoje delanje u Narodnoj skupštini na jednaki, marljivi, posvećeni način kao što sam radio i ove prethodne dve godine. To mesto je posledica dogovora koji mi imamo sa drugim koalicijnim partnerima na toj listi broj 2 za Pravednu Srbiju. Tu ima nekoliko političkih formacija i bilo je nužno da mnogi ljudi iz različitih političkih formacija zauzmu neka mesta. Naša prva tri mesta, ali ne jedina, su 10., 27., 35. i ja sam predložio na sednici predsjedništva Nove stranke da postoji neki red u definisanju toga ko treba da bude na nekom mestu, jer sam primetio da u našoj politici, u našem političkom polju, neki čovek malo li oseti da se po nečemu izdigao, postao prepoznatljiv, odmah on zaključuje da je on taj mesija koji treba da bude prvi, najbolji, jedini da rešava sve probleme. Ja nemam takav pristup. Ja sam dosta svež ovako u politici. Smatrao sam da predsjednik stranke Zoran Živković, koji je jednoglasno izabran u našoj stranci za predsjednika, treba da zauzme to naše prvo mesto, a ono je 10. na listi, da je jedan od najvećih pravnih autoriteta u našoj pravnoj nauci, gospođa Vesna Rakić-Vodinilić, koja je predsjednica saveta Nove stranke, zauzme naše drugo, a to je na listi 27. i da ja, poštujući taj red, budući da jesam bio veoma angažovan u Skupštini, zauzmem naše treće mesto, a to je 35. Ja verujem da ću nastaviti svoje delanje u Skupštini. Ako kažete da evo i građani podržavaju to i reagovali su kada ste uvideli na kom ste vi mestu, da li mislite da partije analiziraju to kakvu ko ima podršku među građanima, govorimo o kandidatima, i da možda na osnovu toga prave izborne liste, ili se uvek kao ključ uzimaju funkcije u političkoj partiji? Pa dobro, mi smo organizovani u jednoj političkoj stranci, u toj političkoj stranci postoje neka pravila definisana statutom i drugim dokumentima unutar naše stranke i ja mislim da ti naši ljudi koji sede, na primjer, u predsjedništvu stranke, koji su delegati na konferenciji Nove stranke koju imamo na svaki pola godine, da to jesu neki ljudi koji sigurno svojim delanjem pre svega zaslužuju da budu kandidati za odbornike, za narodne poslanike i tako dalje. I mi smo se, definišući naša mesta, mesta ljudi iz Nove stranke, na listama za odbornike u skupštinama opština, gradova i za narodne poslanike, mi smo se rukovodili upravo onim pravilima na osnovu kojih funkcionišemo. Neki kriterijumi su takođe tu definisani, koji se tiču toga na koji način je ko doprineo zagovaranju sistema ideja, verovanja, vrednosti i mišljenja na kojem počiva čitava Nova stranka. I mislim da mi tu nemamo nekakve primedbe. Niko se tu nije javio ni iz naše stranke, ni van Nove stranke da zameri nama na nepoštovanju nekih kriterijuma, na favorizovanju nekoga ko možda nije zaslužio. Ne. Suprotno tome, ja mislim smo poštovali jedan red i fine kriterijume. Da se vratimo na vaše aktivnosti u Skupštini Srbije. Kada se političar javi za reč 1200 ili preko 1200 puta, a malo toga, ili bar tako izgleda da se malo toga promenilo, kako to utiče na poslanika? Je li to demotiviše? Mene ne. Na mene to nije uticalo demotivišuće, suprotno. Mi smo zaista tamo delali u ovom 10. sazivu Narodne skupštine u nemogućim uslovima.
gde imate naspram sebe 202 narodna poslanika koji često i ne pročitaju zakonodavni projekat, nije im fino kada čuju da ste vi nešto pročitali, predložili nešto razumno, pa nekada i moraju da prihvate. U tim nemogućim uslovima mi smo, kada govorimo o parlamentarnim debatama, redovno pobeđivali tu naprednjačku većinu. I ne samo da ja mogu sad ovako da tvrdim da smo pobeđivali, pa Boga mi vidim i na osnovu komentara građana, evo još ste vi pomenuli na društvenim mrežama, nego ja sada imam i neke podatke koji su postali fakti. Naprimer, mi smo podneli veliki broj amandmana, preko 2000. I nije da ništa nije prihvaćeno. Mi imamo prihvaćenih 215 amandmana. Što sam ja uvek u tim skupštinskim polemikama onda naglašavao i saopštavao, evo imamo 9,6% prihvaćenih amandmana i to maltene nekada poistovećivao sa procentom podrške novoj stranci na izborima parlamentarnim i na nekim drugim. I tu se obično ponovo nastavljala parlamentarna debata, naprednjaci su ustajali, pa kako to gospodine Pavićeviću i tako dalje. Dakle, mi smo imali prihvaćene amandmane, uspevali smo da ih ubedimo u to, da prihvate uprkos tome što su oni a priori odbijali i mogućnost da treba prihvatiti bilo šta što dolazi od opozicije, a postoji jedna velika pobeda koju ja pripisujem nama, opoziciji, novoj stranci, ali to je za mene i pobeda parlamentarizma kada smo mi uspeli nakon 15 meseci intenzivne borbe da u zakon smestimo jedan veliki princip našeg sistema visokog obrazovanja koji do sada nije postojao, a koji će služiti kao ogromna prepreka velikom problemu plagijata, plagijatora, otimača tuđih ideja, reči, rečenica, čitavih poglavlja, knjiga, na osnovu koga su onda ljudi kasnije dobijali nekakva zvanja, diplome, nekada i doktora nauka. I mi smo uspeli, posle 15 meseci strašne parlamentarne borbe, da obezbedimo da tamo u Skupštini svi glasaju za princip akademske čestitosti, kojim smo evidentirali da su plagijati ogromni problem, naročito problem koji je sada postao vidljiv veoma tokom naprednjačke vladavine i da u odnosu na takav problem mora da se reaguje. Reagovali smo primereno kao institucija, zahvaljujući pre svega nama. Tako da meni je tamo pravo da vam kažem bilo strašno izazovno, ne bi bilo dobro da u narednom sazivu budu slični odnosi, da ponovo imamo takvu vrstu disproporcije, već bi, ja mislim, bilo primerenije da većina koja se tamo bude definisala, da ne bude toliko brojčano nadmoćna, kao što je to bilo sada, i ja se na ovim izborima borim i za to, da se smanji nadmoć te većine, ako je moguće, i da pobedimo da ja budem sada deo većine u toj skupštini. U finišu smo praktično izborne kampanje, ostale do izbora još samo nedelju dana. Da li vi mislite, evo sada kažete da se borite za to da ne bude nadmoć te vladajuće većine tolika spram opozicije, kogod bio, ako sam dobro razumeo, vlast, a kogod opozicija. Da li mislite da je opozicija možda pogrešila što ide u, ako mogu da kažem, najmanje dve kolone? Pa mislim da to nije bila greška. Mi smo napravili, ja bih tako to rekao, dva dogovora na ovoj opozicijonoj strani. Jedan dogovor koga se striktno pridržava od momenta kada je taj dogovor napravljen, je da ne kritikujemo, ne saopštavamo bilo kakve komentare koji su negativni, da ne zameramo ljudima koji su na nekoj drugoj opozicionoj listi, jer su izbori uvek prilika da se sankcioniše vlast. I mene tokom kampanje ne interesuje sad nekakva strana koja je takođe opozicija, nego mi interesuje kakva je bila vlast. Ako je vlast bila loša, onda kritiku zaslužuju ljudi koji su bili prepoznatljivi u toj vlasti. I ja se onda usmeravam ka kritici ove naprednjačke vlasti. A nemam nameru sada da se bavim kritikovanjem ljudi koji su takođe opozicije. I mi smo napravili taj dogovor. Tako da, otkad smo ga napravili pre meseci nešto dana, striktno ga poštujemo. Ja još nisam čuo da je neko, na primjer, meni nešto zamerio, ili Zoranu Živković, iz ovog opozicionog bloka. Druga stvar, postavilo se onda pitanje da li je bolje da ta opozicija, koju zovemo demokratska, proevropska, vrlo jasno, da li treba da ide kao jedan blok ili kao dva bloka. Ja sam smatrao da je primerenije da se ide u dva bloka ili u dve kolone, kako se to kaže. Zašto? Zato iz praktičnih razloga. Naša procena je bila, i to su istraživanja izvesna pokazala, da ukoliko bi svi mi išli u jednoj koloni, da glasovi koje bismo dobili bi bili manji ukupni u odnosu na zbir glasova ako idemo u dve kolone, a da ne postoji nikakav strah da jedna od te dve kolone neće preći cenzus. Zašto bi taj zbir bio veći?
Naša je pretpostavka bila, to su istraživanja pokazala, zbog toga što naš građanin, ovaj, baš taj prodemokratski, proevropski glasač, on je neprestano u kontinuitetu pokazivao da je moralno osjetljiviji, osjetljiviji na nepravdu, hoće malo da zameri. I kada vidi da nas ima sad ovamo 4, 5, 6, 10, i možda bi glasao zbog mene ili zbog nekoga drugoga, ali kada vidi onog trećeg nekog, pa kaže, je, ovo me zameram zbog ovoga, e, neću vala da mu dam glas. I onda smo mi razumijeli, pa zašto da ostimo tog čovjeka bez mogućnosti da glasa? I tako se desilo da mi na listi broj 2 formiramo jedan prirodni savez, Demokratske stranke i Nove stranke, mi smo i u Skupštini sarađivali, dogovarali se oko analize i tumačenja zakonodavnih projekata i ovaj dogovor koji smo napravili prosto je rezultat prirodnog saveza koji smo i do sada pravili. Šta je sa tim prirodnim savezom na lokalnim nivoima? Evo, primjer radi u Nišu, Nova stranka ide samostalno na izbore. Jeste, Nova. I vi ste čak, ako ne grešim, rekli jednom da idete na izbore samostalno tamo gde Nova stranka ima prepoznatljivu politiku. Jel mislite da je to situacija u Nišu? Pa mislim da Nova stranka i inače ima prepoznatljivu politiku, ali u nekim gradovima, opštinama, ja mislim da imamo i veći broj ljudi koji su sada postali prepoznatljiviji kroz delovanje u ime Nove stranke. Niš je sigurno jedan takav grad i nekoliko niških gradskih opština u kojima mi također učestvujemo na izborima, stvar je naše procene bila. Zbog sličnih argumenata koje smo koristili ovde, da sada Nova stranka ima jednu šansu da nastupi na izborima u Nišu i da pređe cenzus, a nakon toga da vidimo sa kim bismo mogli da pravimo saveze sa vrlo jasnom porukom. Naš protivnik u Nišu, kao i Republici, ključni, jeste ova vladajuća postava, a to je ekipa koja čini Srpsku naprednu stranku kako u Nišu, tako i Republici. Šta je sa Socijalističkom partijom Srbije i oni su u vlasti? Pa i Socijalistička partija Srbije, svi njihovi poslanici su bili u ovoj grupi od 202. Hoću da kažem, znači, vi isključujete mogućnost saradnje i sa Socijalističkom partijom Srbije, Rasimom Ljajićem i svima koji trenutno učestvuju u Republičkoj vlasti. Sve političke stranke koje su činile ovaj savez sa naprednjacima u prethodne dve godine od parlamentarnih izbora koje smo imali 2014. do danas, one su u Skupštini Srbije, na primjer, delale uvek kao jedinstveni blok. Ja kada sam smeravao ka naprednjacima tamo, ja sam onda ponekada kritikovao i socijaliste i poslanike Socijaldemokratske partije Srbije, čiji je predsjednik Rasim Ljajić i tako dalje, ali tu postoji jedna razlika. Noseći stup te koalicije je ipak Srpska napredna stranka. Svi mi prepoznajemo sada te ideje Srpske napredne stranke i politiku kroz delovanje pre svega Aleksandra Vučića, a onda drugih ljudi iz Srpske napredne stranke. I onda moja ideja nije bila da ja sad tu kažem, pa dobra, ajde ta Srpska napredna stranka, sad ću ja da udarim po SPS-u, po Rasimu Ljajiću, njegovim poslanicima i tako. Ne, ti uvek udaraš kritički na onoga ko je noseći stup te koalicije, a to je Srpska napredna stranka. Zato nam je važno da... Naravno, kažemo da sve te stranke koje su bile deo vladajuće koalicije zaslužuju našu kritiku i bile su izložene njoj, ali kada sada definišemo svog ključnog protivnika, on je ipak Srpska napredna stranka, toliko toga nema dileme. Bili ste jedan od najaktivnijih ili možda i najaktivniji poslanik u ovom sazivu. Siguran sam ste pratili i aktivnosti ostalih narodnih poslanika. Kako vi ocenjujete aktivnosti narodnih poslanika sa juga Srbije? Kako je vaša saradnja sa njima? Pa ja sam sarađivao, evo Zoran Živković, njega svi ovde znate, bio gradonačelnik Niša. Nas dvojice smo bili među najaktivnijim narodnim poslanicima. Ja tu strašno cenim Živkovićevo delanje upravo zbog te jedne posvećenosti. On je čovjek bio gradonačelnik, predsednik vlade i uprkos tome on je odlučio sada i dalje dan, noć da sedi tamo u Skupštini kako bismo nekada sačuvali dostojanstvo naše Narodne skupštine i sačuvali parlamentarizam od teškog naprednjačkog udara. Što se tiče drugih ljudi, evo ja sam, na primjer, imao strašno dobru saradnju sa doktorom Dušanom Milisavljevićem, sa kojim sam se često i konsultovao oko svih zakonodavnih projekata koji su dolazili iz oblasti zdravstva. Na primjer, mi smo postali poznati i u Skupštini po zagovaranju jednog novog modela u oblasti našeg zdravstva koji se zove Beveridge model. Kad god je dolazi ovaj Lončar, ministar Lončar, mi smo govorili, ministar Lončar, pa čitate li vi dokumenta, programska dokumenta opozicijnih stranaka? Pa kakav je ovo način? Naši građani moraju da dobiju besplatnu primarnu zdravstvenu zaštitu, nevezano za to da li ima zdravstvenu knjižicu, nema li zdravstvenu knjižicu, on samim tim što je rođen tu, što živi ovde, on mora da stekne to jedno civilizacijsko pravo. E, onda su oni tu, pošto slabo čitaju, onda su oni samo prelazili preko toga i ništa. A ja sam se sa Došanom Milisavljevićem, na primjer, često konsultovao i strašno dobru saradnju imali. Mi smo ovako postali prijatelji, da kažem, nema dileme, on je odavde iz Niša. Ali postoji mogućnost možda da Dušan Milisavljević promeni stranku?
Pa ne, to nije bila, to, kako mislite? A možda se pridružio Novoj stranci? Nikada nismo to o tome razgovarali, to nikada nije bila naša tema, mi smo tamo inače i sedeli u onom jednom delu gde su nas, čini mi se, identifikovali ovako kao jednu grupu koja dosta slično promišlja uz ponekada neke razlike, tako da ja sa Dušanom Lisaljevićem uvek sam imao te razgovore o politici koja se tiče oblasti zdravstva. I mogu da kažem da smo dobro sarađivali, ali nije samo Dušan Milisavljević. Ja sam tu video da je dosta aktivan bio i gospodin Bradić, bio je gospodin Stojadinović, dakle ovde iz Niša je bilo nekoliko narodnih poslanika koje sam ja i upoznao tamo u Narodnoj skupštini i za koje nemam nikakvu reč primetbe. Samo za kraj da vas pitam, najavili ste da ćete trčati na Beogradskom maratonu? U subotu. U subotu. Je li to, vi inače trčite ili je to možda opet deo neke predizborne aktivnosti? Ne. Ja inače trčim već ne znam koliko godina, trčao sam na Beogradskom maratonu i pre 3 godine, čini mi se, prošle i pretprošle nisam, jer je pretprošle bilo formiranje vlade baš na dan maratona, a sledeće prošle to je bilo isto nešto u Skupštini, pa onda eto, imao sam jednu obavezu u Skupštini, pa sam rekao, ajde, sad ću da zanemarim. Ali sam ja trčao neke maratone van Srbije, tako da mi ovo dođe kao, da kažem, trka na domaćem terenu. Ja sam izazvao naše političare, ajde, rekao da idemo tamo da ljudi vide da znamo da potrčimo, da ne pomisli tamo ga samo nešto sedi, ovako koristi neke privilegije, nego da smo neki ljudi koji tu imamo komunikaciju sa drugim građanima i koji se ponašamo normalno. Tako da sam ih ja izazvao, ne znam da li će se još neko pojaviti. Ja svakako trčim Beogradski polumaraton, tu nema nikakve dileme. 24. verujem, trčite i maraton možda. 24. je veliki maraton i sve građane pozivam da glasaju i za mene. Za mene će glasati tako što će na glasačkom listiću za izbor narodnih poslanika zaokružiti broj 2. Hvala vam što ste bili gosti Južnih vesti. Bila ovo emisija 15 minuta, moje ime je Predrag Blagojević.